Ja vas znam, da. Ajde da kažem kao dete ili nešto stari. Da. Koliko godina imate? Ja sam 62. godište, znači 57. Hoćete li do penzije da radite ili ćete da nastavite? Da, da. Mi tu da steknem penziju, pa posle ćemo da vidimo kako će da bude. Supruga? Supruga i ona radi. Radi? U trgovini, da. Dobro. Da. Koliko imate deca, rekao ste? Dve. Dva muškarca koje su u radnom odnosu, oženjena. Imam i jednog unuka. Neka su živi i zdravi. Hvala. Jer dođu unuci da vide unuk šta deka radi. Dolazi, dolazi unuk. Imam ovaj mali čekić, daj mu on. A, učite ga da radi polako. Jel ga interesuje to? Možda će on slučajno da... Ne bih rekao, ne verujem. Kad bi se vi pitali? Pa ja kad bi se pitao, volao bih da neko nasledi. I jel, da održi tradiciju. Jel ovo vaš? Da, da, naš. Vi ste sve ovo sređivali, sećam se kako je bilo. Da, da, da. Tu je ranije. Eno tamo je slika kako su bile ove da, tri da. Kolašnice u nizu. Jeste, tako je bilo. Ovde imate i gore nešto ili? Da, to je magacinski prostor gore. A ovo ne koristite više? Koristim, to je tocilo. Tocilo, da. Tu se oštri. Ne vidim da ste pokrili zbog toga. A, radi se. Tocilo, ovo? Sa vodom koje je jedinstveno, znači ne daje voda, izvrši pod vladenjem, prijava tako. A jeste konkurisali, pomenuli ste Help, jeste dobili nešto od Help? Ne, nisam konkurisao zato što već imam ove mašine i ovo, tako da... A nemate ideju da konkurišete za nešto? Nisam pravo da kažem. Niste razmišljali? Nisam. Pa dobro, vi ste čovjek koji je rođen ovde, rekao bi. Otrasni čovjek, pametan čovjek. Da, da. Razmišljate da, eventualno, negde konkurišete nešto, da se raspitate, možda neku... Sad nema smerova, ali tamo u tehničkoj školi možda ima tih koji rade... Bilo je u tehničkoj školi da se otvori neko odelenje za kovači, za ovo, za... Ali mislim da niko nema se toga nije ništa. Prijavio i onda su odustali. Odavno je odavno. I dokle, do penzije ovako? Do penzije pa ćemo. Stojite celog dana ste na nogama? Pa na nogama, kad ima ovaj posao, radimo, kad nema, čekamo mušterije. Imate neke probleme zdravstvene? Pa do sad, za nema, sada, nema, čutim u drvo. U drvo nema. Da, ne. Zdravlje služba. I sad, ove sekire napravite i to čeka. To su sekire, da. Ja ste to popravljali ljudima? Popravljao sam baš. Hodilo klepanje i ovo isto. I čekamo da dobimo ovi mušterije. Ali pretpostavljam da su cene niske. Niske, tako. Akumulacija niska. Pa, da. Koliko košta i ove sekire, recimo manje već? Ima, 1000 dinara ima. 600, 700 dinara, 800 dinara, zavisi od... Šta je od proizvoda tu najskuplje? Od proizvoda... pa imamo ove, one skare, napolje su roštine one. Aha, vidio sam to, da. 3-4 hiljade. Da. Ovo su vaši alati tu sve. Da, tu su alati. Razni sekači, probojci. Jel ima to nešto od ranije, od sve dede? Sve je to ostalo od dede. Sve od dede? Da, da, sve ovo sortirman, ovaj... Čuvate sve to? Čuvam, kako da ne, a i treba mi u poslu. Ove alate, ove tješta, čekići radni. Jeste ovo adaptirali ili je bilo tako? Tako je bilo. Vatra se ugasila ili nije? Pa nije, tako da... A, od ranije su oni mehovi. Da, bili su mehovi. Da. Ručno se radilo. Siniša, znači da rezimiramo. Država ništa, grad ništa, sa ovih 10 prstiju, nakovanj, da, i tako. To je to. I prijatelji, bez prijatelja ništa. Bez prijatelja ništa, tako je. Dobro. Ništa da vas... Čekit ćemo i dalje mušterije. Da. Evo da im kažemo, dođu je ovde, kako ste rekli, najbolji materijal i kvalitet sigura. Poznaje strukturu materijala, poznaje materijal. Ako ne poznaje strukturu materijala, on ne može da zakali. Ni jedan sekač, običan špic, ne zna da zakali. Tako je. On je to naučio od starijih. Ja vam govorim to iz iskustva, jer znam o čemu pričam. Tradicija. Tradicija. Tradicija, koliko je to? Selim... Kad je počeo Selim da radi? Posle rata je počeo. Tradicija više od 100 godina. Više od 100 godina.
I sad kad ode Sika u penziju, ode i tradicija. Ne znam ko će otvorimo tu neki klub. Šta ćete da radite tu? Pa klub neko otvori. Pa... Prijatelj neka kaže šta ćemo da otvorimo. Pa će smislimo nešto, a? Vidimo. Ne ostavljaj ovo. Ne. Dok, mogu. Ovo kao izložbeni paviljon onda napravimo. Sika, da te pozdravim. Mi smo stari Piroćanci, moramo se poštojimo dok smo živi. Tako, evo te nešto. Je li tako? Uvek. Piroćanci moraju se poštuju, ali se sve to sad promenilo. Ništa nećemo kažemo. Lice govori sve. Dobro. Ajde, čuvajte unuke, radujte se deci i što duže da radite. Hvala da ste mi živjeli. Ja sam u penziji, ali moram da radim. Pa moram da što ne radim. Ajde. Sve najbolje. Živjeli, pozdrav. Pozdrav, sve najbolje.